Majmun, ovoga puta sa majmun. Pa ti si uvijek majmun, majmune jedan. Konju jedan, šutam, napičte nogom, tišina. Ljudi moji, slušajte me ovako. Šone i ja danas igramo jednu novu igricu koja je brutalna, ljudi moji. I mislim da će vam se svidjeti. Al prije nego što krenemo na igricu, želim da čujete za jedan challenge. Šone će vam to sad reći. A onaj, jel moj ili tvoj challenge? Ja mislim da je moj onaj. Tvoj. Razumiješ, tvoje dvije sekunde. Uglavnom, ljudi, imate 5 sekundi da uradite 4 stvari. Znači ovako, morate da lajkujete sad odmah svi ovaj video, morate da lupite taj subscribe, da upalite to zvonce i da dole u komentarima napišete hashtag jesam. Pa možemo da krenemo odmah, idemo. 5, 4, 3, 2, 1, to ljudi moj, ko je stigo, stigo je, ko nije, šta ću mu ja. Halo. Halo, majmune. Šta ja je? Šta je bilo? Pa sad ti ono uvijek, sad ima Loki kad kažem, gdje si majmune, evo ti banana. Jel to banana? Eto ti, eto ti je. Jesi to stvarno bananu bacio, čekaj da zbog. Sad ću te pogoditi bananu. Nemoj mene gađa, Simpe. Dođi vam. Ništa, sad ću ja tebi da pobjegnem, boli mene briga. Pobjeđu, obraćaj se nazad. Hajde čao, viš što se kotrljam. Impe, ba, nemoj mi se zajebavati, bio jesi brz. Jesam, aj, majmune, što si to ušao unutra? Pa ti, e. Joj, dobro ti, Ipe. Jeste, ti mene uzao u ruke i bacio me. Ja tebe uzao u ruke. A, Ipe! A, Ipe, sve sam sve kosi polomio. Šta ti vi? Stani, de ovako, dođi do mene, de nabac. Ama, pust me dole. Pust me dole, inače ću te ubit. Pust me dole. Da te pustim ja, evo. Rekao sam pust me, nisam rekao bac me. Dođi ovam, dođi da te nešto pokažem. Znači, evo, ajde nabacimo. Ne! E, vi ćeš za ovo, bolje ti je bjež. Htio sam ti dati pet, ono, znaš, bam, pet. Aj, ponovo. Pa, Impe. Pust, nemoj mi maltretirat, Impe, bola pa. Stigni me ako možeš. Hej, brate moj, hajmo zajedno da bežimo od šoneta. Šoneta, joj, evo ga šonetu. Nemoj mi što uradba, nemoj. O, Impe, kako da iskočim, Impe? Da, otkud ja znam kako da iskočim. Aj, da. Vraćaj se unutra. Pa nemoj me vratiti unutra. Ljudi moji, mi imamo misiju za ovaj video. A mi neću vam govoriti misiju. To vam je tajna, to jest vi ćete to vidjeti. Šone ne smije da zna. Misija vam je gore u desnom ćošku. Mislim da će to biti jako, jako zanimljivo. Tako da, hajmo to uraditi. Ma ne, si men bola ništa uraditi. Šut, konj jedan, to mi je challenge za ovaj video. To moram da uspijem. E sad, pogledajte šta sad imam u rukava. Šone, šta je budalo? Gdje si? Evo me ovdje. Dođi da ti pokažem nešto, ej, izađi, ja sam napolje, nisam taj. Dođi da vidiš nešto, Šone. Jesti, aha, tu. O, Impe, jel to meni bombicu, jel? Jest. Meni bombica se baca. Hajde, čao. Ajde, vidimo se. Odaj ja misiju pa da pobjedim. Ajde, doviđenja. Jest, i Šone ima isto misije. Ja njega moram, evo sad ću reći na glas, moram ga ubiti prije nego što on riješi te misije. Tako da dođe vamo, majmun jedan. U stvari ja sam majmun. Halo, konju jedan, dođe vam da ti pokažem šta znam. A mislim da sam skonto jedan jako, jako zanimljiv način. Slušaj me ti ovako. Ha, okren se ovamo kad pričam. Joj, vajkula ništa ne sluša. Konto sam joj reći da pojedeš one ta. E, ribice moje, evo vam bombica jedna. Znači, bombica ima se, može se dajeti. Nemoj ribama bombicu bacati. Suti, šta nemoj. Impe, opet, ne, Impe! Sad da te pojede, ajkula. Impe. Ne, ulaz unutra. Ne, nemoj, Impe. Unutra ulaz. Šta ću ti ja? Halo, ovamo dolaz. E, dođi va. Ne. E, odi vamo. Devi, reci, gdje hoćeš da te bacim? Gdje želiš da te bacim? Ne, Šone, ne smiješ ti mene baciti. Ja ne volim, ajkule. Ja, ajkule, ne volim. Vidi delfinčića, vamo. Ajmo kod njih. Op, uj, ma jes, me bacio svakav čast. E sad, moram pronaći malo bolji način. Slušajte me ovako, ljudi moji. Moramo sad da idemo po ovom zološkom vrtu da vidim ja ima li tu možda nešto što bi ja mogao lako Šoneta ubiti. To jest, čim bi ga mogao lako ubiti. Neki pištolj ili nešto. Šta ti misliš, Šone, a? Ma evo, vam, nešto vam radim, razumiješ, imam posla, mislim, ako ti nije šta da me ne smitaš trenutno, pošto razumiješ, ono sam baš zauzeti tu, pa zbog toga najviše, razumiješ. Šone! Mislim, nemoj ti šta ljudna, molim. Hoćeš kafu jednu? Šta, hoću? Kafu. Što kafu, neću. Ne pijem ja kafe. Pa ja evo došao ovdje u ovaj Zoo Coffee, tako. Ne pijem ja kafe, ali... A ne piješ, aha. Jaj, to mi treba, Šone!
Šone, dođi, dođe vam. A tu si kod, kod braće Zebri. Ajoj, dođi. Aj, majmune, jedan. Dođi, dođi, želja. Ej, život. Istu taktiku si, znači, pokušao da iskoristiš. Slušaj me, Šone. Šone, vidi, ubio si Zebru jadnu, ni krivu, ni dužnu. Ve budali. Impe, ubića i sebe, burazmo. Ba, Impe. Ostalo mu je još samo pola helta, ljudi moji. Okej, okay. Joj, je zanimljivo ovaj majmun, čoveče, ovo nije humano. Šone? Ma, Impe. Ba, jazi volan. Otkamen me čovek nabi. Alo, mrš tamo, mrš. Oj, ne. Mrš tamo, tamo mrš. Ne, Impe. Ubit ćeš me, Impe, pa šta će onda? Sad ću ga tazovati. Jo! I ti s mene, ja sam tebi. Eta sad. A da li me zezaš? E, slušao, ne? Ne! Dođi, nemoj, Impe, bura! Ma jebem ti sunce, kakvog majmuna ja imam u zolostom. Bježi odavde, bo. Zašto s majmun? E, bježi tam. Slone! Slone, gdje da ja tebe jašem? Ne zovem tebe majmun. Ovo je pogrešno zvučalo, majmun. Ej, jesi gladan? Jesi gladan? Dođi, jesi gladan? Jo, Impe, gdje da vidiš ovu, vidi ovu. Stavi, jesi gladan? E, odmah sad. E, gdje ste slonovi, braćo? Gdje ga malo, poderte ga. Ode i slon! Ode slon! Ode mi govno, dođe vam. Hoću sad vam da te nahrani. Gdje, hoću ja tebe da nahranim, vidi. Ovo govno dobro. Pa ti jediš govna, ne jedim ja. Impe, skloni ovog slona za mene, zdrobim. Fuj. Oj, ti pade u njeg. Evo je i mene. Vidi slona što se gica, gledaj. Ej, što je se gicu. Znaš ti, vidi. U slote kod ovih spajdera, ha? Nemoj, tu znaš da ja ne volim spajdereve. Ni zmije, ni ništa. Ma ništa. Nemoj, molim te, nemoj me tu ubac. Nećeš valjda. Jel spreman? Ne. Brzo! Ne! Evo ti ribi, konjužda! Poješće majkula, mrš ti unutra! Jebe, ti su našte, Impe! Ništa, bježim ja, ljudi moji, od njeg, pošto mi ovo nije zanimljivo. Ajkula! Zanimljivije mi je da ja njega možda na neki način ubijem, tako da hajmo da vidimo koji je način najlakši. Pošto ovdje ima baš dosta životinja, vidjeli ste, žirafa, slon, pingvini, ajkula, ono, pišite dolu u komentar koja životinja sljedeća da budem. Ili možda čak želite da ja budem zookeeper, ovo što je sad Šone. Napišite mi to dole obavezno u komentar. Šone! Halo! Hajde ovamo, gdje si ti? E, dođi do piramide, ili možda vidiš negdje neku piramidu? Ne vidi, vidim piramidu, evo me kod kamelce. Slušaj me, ajde ti ja budemo drugove, ovamo dođi. Ne, izađi. Impe! Pusti kamelu! Opa! Pusti kamel, dođe vam. Vidi ovo ovdje, vidi tamo šta ima. Dođe vam, ajde vam. Gdje šta? Lavovi, dođi te ubite Šoneta. Impe. Lavovi. Impe, vala. Ne. Ama pusti me. Saš vid. Hajde stvarno da vidimo da li nam lav može nešto. Aj, podera me lav! Aj! Ja, ozbiljno. Aj, i mene. Pa pusti me lave jedan. Šone. Daj me, spas me, Šone! E sad lave, njega, pust mene, to lave legend! Jesi to poginu? Nisam, imam još po helta. Evo ga, lave, znači dođi sad do njeg, tu, bravo, lave. Nije mene. Šone! Vidi me, šta je bilo? Šta nemoj, majmune jedan? Nemoj, bola, halo, pa nemoj, prestar me maltretirat. A deme, molim te, više nemoj uzimat u ruke sve, ej. Pa ne bi ja već samo od sebe. Nemoj, bora, slušaj, gdje nas dogovarimo, ba, da deal nas dvojica napravimo, ej. Kakav ti ja deal, šta? Da, evo, da se slažimo, da budimo prijatelji, barim jedno vrijeme. Gospodjo, gdje si ti, Šone? Halo, evo me kod fontanci, aj, Impe! Ubićeš me, majmune! Šta je bilo, neću? Evo, još jedna bomba i gotov sam! K'o ti je rekao da ću te ja ubiti? Neee! Opa! Ubio sam ga! Ubio sam ga, ljudi moji! Ne znam da li sam ja poginuo, nisam valjda. Piše da su životinje pobjedile. Tako da, ljudi moji, ja sam svoju misiju ispunio. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, pretplatite se na kanal i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada, ljudi moji, lijep pozdrav i čao!